No je. To je ona. No, treba da kidnapujemo. Bobane, Marko, dolazite! Kaži kad trebaš. Evo, stižemo! Stižemo! Da se nisi makla odatle! Kaži kad šefe. Čuo sam je, idemo! Nemoj da učiš pre! Prvi sam! Teriona! Ja znam ključ, ja poznajem bravu. Idemo, našli smo ono što nam treba. Sad imam, sad ovo treba znači. Trebamo još puno papira da se kupimo. O, Bobane! Radi, vežbaš, vežbaš, a? Tako, sve. Za tebi smo nekpa. O Bože, koga je zavio ovako. Šta li piše? Tvoja budućnost.